Dobar dan, dobrodošli. Danas pravimo soćevu sa butkicom, vi možete sa kolenicom, osnovom što ćete videti, pa da krenemo. Treba će nam jedna butkica, ulje, so, biber, suvi začin po ukusu, nekoliko zrna bibera, malo lovorovog lista, beli luk, malo šargarepe, crni luk i jedno 350 grama soće. I sada da krenemo. Prvo ćemo da skuvamo ovu malu butkicu što nam je entuzijasta kupio kad je bio išao u nabavku. Dodat ćemo šargarepu, biber, malo soli i ovo lovor. Nalit ćemo sve vodom. Sada sve stavljamo na šporet. Uključit ćemo na najjače, poklopiti, čekamo da nam provri i posle ćemo smanjiti. I evo polako počinje da vri. Sada možemo da smanjimo malo temperaturu i da skidamo polako ovu penu što nam se ovde stvara. Znači, slobodno skiniti. Koliko ćemo da kuvamo, pa to sad već zavisi od butkice, to ćemo da vidimo. Znači, smanjili smo temperaturu i nastavljamo da kuvamo. I evo, posle nekih otprilike 3-3,5 sata butkica je kuvana. Sad ćemo meso da izvadimo. Kako se lepo skuvalo. Sada možemo da procedimo ovu vodu u kojoj nam se ova butkica kuvala. Sada ćemo onaj luk da iseckamo. Mislim da je ovako sasvim dovoljno. I sve ćemo da dodamo. Dodat ćemo sočiju, malo soli, znači onoliko po ukusu koliko vi smatrate da treba, suvog začina, naravno bibera. I iseckat ćemo ovaj beli luk. Dodajemo i beli luk i sve stavljamo na šporet da kuvamo.
Uključit ćemo ono najjače, prekriti, sačekati da počne da vri i naravno ćemo posle smanjiti temperaturu. I evo kao što vidite počelo da vri, mi ćemo sada smanjiti temperaturu, onako ćemo kuvati lagano. Koliko ćemo kuvati, to već zavisi od sočiva, ali ja verujem jedno sat, sat i 10 minuta. Sočivo nam je negde pri kraju, sada možemo da uzmemo da iseckamo ovu butkicu. Ja sam prethodno skinula kožuru i sve, vi sada ako hoćete, vi možete i da je ostavite pa i nju da iseckate. Ja sam izabrala ipak bez kože. Sada, pošto smo iseckali ovo meso, možemo da ga dodamo u sočivo. Malo ćemo promešati. I kuvat ćemo još jedno 10-15 minuta. I sočivo je gotovo. Možemo lepo da ručamo. Eto, šta da vam kažem, pokazali smo vam jedan način kako možete lepo da ga spremite. Jedan lep ručak. Toliko od mene za danas, ne znam šta bih više rekla. To je to, mi se vidimo, veliki pozdrav.